Uvaženi predsjedavajući, drage kolege, poštovane građani Srbije. Ja sam Dragan Jonić, član Odbora za evropske integracije ispred Ekološkog ustanka. I kada pogledam unazad, mi smo, dame i gospodo, za ovo vreme, od kako je SNS na vlasti, nazadovali u evropskim integracijama. Ne da šlajfujemo. Mi stojimo u mestu. Znate zašto? Zato što vas niko neće. Zato što vas ovakve u Evropi niko ne želi. Zato što je vama Evropa samo izgovor da se izdipi još neka para, da se još neka provizija ako može svuče. A u mom kraju, ja sam iz Pirota, postoji jedna poslovica koja glasi premenjeni Ilija Paksitija. Dakle, presvukli ste se u Evropejce, ali Evropejci niste. Vama je Evropa samo lovište. Vama je Evropa, kao i ostatak sveta, zapadna civilizacija, mesto odakle dolaze lovci koji donose đinđuve u ovu zemlju. Dame i gospodo, ovo je reklamni materijal projekta Jadar, koji je našim građanima ponudio olovke i najrazličitije plastične gluposti, a koji zdušno podržavaju određeni krugovi u toj Evropi za koju se vi tobože zalažete. Znači, evropske integracije znači nešto sasvim drugo. Koliko je poglavlja zatvoreno? Možemo mi ovde da sedimo od jutra do sutra. Džabe, kada skupštinska većina, odnosno pre svega SNS, uopšte ne namerava da Srbiju uvede u Evropu. To jako dobro znamo. Isto tako, veoma dobro znamo i za sve dilove koji SNS ima, što sa Evropljanima, što sa prijateljima sa one strane okeana. Da li vam, dame i gospodo, ovo nešto znači? Ovo je Generalštab. Građevina u kojoj su stradali ljudi. 99. godine sam 2 meseca proveo na Kosovu i Metohiji kao komandir voda vazdušnog osmatranja i javljanja. I ja sam ponosan na svoju službu u ovoj zemlji. Nećemo dozvoliti da bilo ko s ove ili s one strane okeana kalja žrtve ovog naroda, a ne kao slugeranje nekih prijatelja, ortaka, drugara iz najrazličitijih delova Evrope koji bi želeli da nas zadrže na nekom predsoblju Evropske unije, gde bismo tu večno stajali i odakle bi lepo mogli da izvlače ono što se njima sviđa. Pre svega mislim na litiju, ali i na sve drugo. Ako Odbor za evropske integracije ne bude počeo da radi ono što bi se reklo u opisu posla, mi smo ugasili. Apsolutno, sa ovakvim ophođenjem prema evropskim integracijama nećemo dogurati nigde. A preduslov za to da se evropske integracije nastave jeste da se s mesta prekine sa slugeranskim odnosom prema Evropi. Moramo biti ravnopravni. I svi mi na ovom odboru moramo zahtevati ravnopravan tretman